Gledajte, N1, dobro večer. Koliko je satira u Srbiji istinski ubojita? Zašto je se vlast toliko plaši? Da li strah vlasti indukuje širenje straha u društvu? Gde su granice govora mržnje i pritiska na medije i novinare? Šta misli o građanskim protestima, Pljižu i Kesiću, medijima u Srbiji i o mnogim drugim stvarima? Pre nego što na neka od ovih pitanja direktno ili indirektno odgovori u svojoj emisiji na televiziji Nova S, odgovorit će u ovoj gost presinga. Večeras, Ivan Ivanović, dobroveče, hvala na to što ste gost televizije N1 i emisije Presing prvi put. Dobroveče, velika mi je čast. Čak sam razmišljao da se obrijemo u to ime, ali ipak sam odustao. Ali zaista sam veoma srećan što sam ovde i hvala na pozivu. Dobro, hvala na vremenu koje delite sa gledacima televizije N1. Ja sam imao namjeru da vas najavim kao novinara, televizijskog autora, voditelja, satiričara, ali sam sinoć otkrio da ste umeđu vremenu izgleda postali sportski komentator. Ja znam da dolazite na televiziju Nova, ali sam mislio da dolazite sa svojom emisijom. Pa ja dolazim sa... Veče s Ivanom Ivanovićem. Da, ja dolazim sa mojom emisijom, ali TV Nova je krenula svoj program juče premijerno i negde je bilo i logično da ja budem domaćin koji će da predstavi taj kanal publici. To je neka osobina koju ja gajim od početka svoje karijere, volim da spojim prvog dana emitovanja. Tako je bilo i na bivšoj televiziji, tako i ovde, pa se nadam da će i taj period koji budem proveo na ovom kanalu biti uspešan kao što je bilo i ono vreme koje sam proveo. Dobro, ajde da stavimo šalu na stranu. Dakle, neće biti samo večer s Ivanom Ivanovićem. Gledalci Nove S će vas gledati i u drugim formatima. Pa, bit će večer s Ivanom Ivanovićem i glavni razlog zašto sam ja tu. Mislim da u ovim sportskim formatima radit ćemo kada budemo imali ekskluzivne stvari. Ja sam to radio ranije u svojoj karijeri. Radio sam Grand Slam turnire u tenisu, radio sam fudbalsku reprezentaciju na nekim prijateljskim utakmicama i tako dalje. Imam mnogo iskustva u tome i mnogo znanja i ovi ljudi su me nekako prihvatili zaista kao da sam u ekipi već neko vreme i negde sad tu prepoznajemo jedni druge i osjećamo senzibilitet i mislim da ćemo praviti stvarno dobar program. Pre svega slobodan, što je negde i slogan te televizije. Nova večer sa Ivanom Ivanovićem, nova sezona, Nova S. Sve je novo. Ili ima nešto staro što će biti? Ja sam stari i moja ekipa je stara, a sve ostalo je novo. Ja mogu da kažem, mi startujemo 5. aprila, to je sledeći petak. Moram da priznam da sam blago uzbuđen zbog toga, zato što nije lako posle toliko duge i uspešne karijere napraviti takav zaokret, promeniti sredinu u kojoj radiš, izabrati kablovsku televiziju, dati je prednost u odnosu na nacionalnu frekvenciju i tako dalje. Dobar deo ljudi iz posla misli da sam pogrešio ili su zabrinuti za mene. Ja sam siguran u stvari da sam napravio prvi korak u jednu budućnost koja ovde dolazi i koja će svakako vladati ovim biznisom u narednom periodu. Dobio sam uslove koje sam tražio. Jedina stvar koju sam tražio, ne znam da li se sećate, rekao sam da je slogan mog tima sloboda ili ništa i niko mi nije ponudio posao osim United grupe i televizije Nova S, tako da je to dosta dobra slika svega onoga što se dešava u našoj zemlji. To je bio prvi uslov, drugi uslov moj je bio da studio bude na vrhunskom nivou. Mogu gledalcima da najavim da teško da su na kablovskim kanalima imali priliku da vide takav nivo produkcije kakav ćemo mi prikazati sledećeg petka, tako da to su bile dve najvažnije stvari, to sam dobio i veoma sam srećan zbog toga i sad polako imam onaj osjećaj da to treba da vratim. Dobro, jel se zna nešto o emisiji što možete da podelite sa našim gledalcima i sa gostima? Prvi gost u prvoj epizodi bit će Olja Bećković, koja nije mogla bude gost kod mene u emisiji. Hoćete vi biti kod nje? Pa ne znam, ne verujem. Mislim da u ovom trenutku je velika tajna koja je prvi gost u prvom utisku. I dobro je što je tajna. Ljudi imaju velike očekivanja od te emisije, imaju od moje naravno. Ali Oljin povratak je velika stvar za javno mnjenje u Srbiji, uopšte za javni prostor, u medijima pogotovo. I mislim da nekako bilo logično, ona nije mogla dođe kod mene u goste, nije želela prosto dok sam na onoj televiziji, jer je imala sa njima incident koji je imala i ja sam je potpuno i razumeo. Tako da su sad stvorili uslovi da može da bude gost i veoma sam uzbuđen zbog toga. Sedali inače u ovoj stolici? Jeste. Jeste, kako da ne. Da malo demistifikujemo taj show. Ovde je bilo puno pokušaja, ranijih godina neuspešnih na različitim televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Ovo je očigledno ekstremno uspešan show program. Kako zapravo izgleda proizvoditi tu emisiju? Koliko ljudi na njoj radi? Nikada o tome, u ovim retkim intervjuima koje ste davali, niste ni pričali. Pa ja generalno ni ne volim mnogo da dajem intervjue. U principu dajem intervjue samo kolegama
koje to zaslužuju po nekom ovom sistemu vrednosti i na onim televizijama gde ima smisla pojaviti se. Tako da, u principu, ja imam nekih 12-13 ljudi zaposlenih kod mene u mojoj firmi koji zajedno sa mnom prave taj show, plus produkcioni tim na mojoj prethodnoj televiziji, to je čak bilo nekih 30-35 ljudi. Ovo sada što radimo će otprilike biti na tom nivou, nas će ukupno biti oko 40-50. Suštinska stvar vezana za ovaj show je u tome da on zaista mora da bude odraz ličnosti onoga koji ga radi. I tako je svuda u svetu. Gde god je uspešan, on je potpuno ogledalo onog čoveka koji je domaćin. I to je emisija koja ne trpi nikakve folirancije i ne možeš da traješ i ne možeš uopšte ni da uspeš ukoliko si zamislio nekog lika i sad pokušaš da budeš taj lik, a zapravo nisi. I to je najbolje prikazano u dokumentarcu o Johnnyu Carsonu, koji je, da kažem, svetska legenda i začetnik ovoga formata, gde je Ray Romano rekao da je tajna Johnnyja Carsona u tome što je svako veče ulazio u studio i bio Johnny Carson. Tako da ja mogu da kažem da je tajna ove emisije što ja svako večer dođem u studiju i budem Ivan Ivanović, to je to. I onda ni posle 10 sezona nisam zbunjen šta o čemu mislim i kakvi su moji stavovi. Da se vratimo malo na ovaj kritičan potez i odlaz sa TV Prve. Jeste u tom nekom svom objašnjenju rekli da nećete da pravite kompromise koje ste naslutili, ali ajde da mi još malo nazad. Možemo, da. U istoriju, vidio sam jednu od vaših izjava u retkim intervjuima da ste plaćali cenu i da ste trpeli pritiske. Volio bih da vam kažete iskreno, kako je to zapravo izgledalo posljednjih nekoliko godina? Da kažem samo da se to ne odnosi na ceo period. Problemi počinju negde krajem 2014. godine i od tada su trajali do posljednjih dana. U principu, sve je krenulo dosta benigno, nekim kao preporukama koje dobiješ u prolazu u hodniku i ne znam ovo, ne znam ono. To mi je poznato nešto. Da, to siguran sam da mogu na ti i ja, pošto... Da, da, kako da ne. Da, znam da ti imaš obavezu ovu profesionalnu, ja sam gost. Standard emisije. Naravno, ja to poštujem veoma, ali meni je mnogo teško da sad odjednom budem sa tobom novi. Ti vrlo dobro znaš kako to izgleda. Međutim, onda dođe klauzula u ugovoru gde moraš da predaš scenario utorak, gde menadžment mora da ga proveri, gde mora da ga odobri. Onda se ti sad tu malo boriš da se to promeni u ugovoru u zavisnosti od tvoje popularnosti, novca koju donosiš kući, dobijaš određeni stepen slobode ili ne dobijaš. Onda se ti prilagođavaš, sad vidiš da su te priterali uza zid. Onda ja sam recimo često radio to, ja napišem u scenariju neki štos koji nikad u životu ne bih rekao na televiziji. Brutalan zaista, jer znam da će oni za to da se uhvate i da traže da to izbace. Onda ja kao ne dam, pa ajde kao pristanem, oni to izbace, srećni su, meni prođe ono što sam u stvari hteo. I u principu nikad kraja, znaš. Onda su se tabloidi tome pridružili i onda je to prosto postalo nepodnošljivo. I mislim, dobrodošao u klub, vidim da si i ti sada veoma često izdajnik i šta ja znam, strani plaćenik i ostale stvari. Tako da ja sam za 10 sezona rada na tom šovu bio sve što čovjek može da bude. Ustaša, četnik, jugosloven, partizan, ne znam, nepatriota, izdajnik, NATO pudlica, žuti plaćenik, Đilasov potrčko, Šolakov potrčko, naravno, to je odmah došlo sa... Nisam uspio da popišem sve, pa posle emisije možda... Pa nemoguće, da, ja ću ti... Da pohvatamo ove sve te termine. Dobro, a kada je to počelo u vama da se lomi? Kada ste u stvari razumeli da... Ja sam rekao dva ključna momenta... Ne o budućnosti. Dva ključna momenta za moju odluku su bila konferencija za štampu u kojoj je predsjednik svesno ili ne, a vreme će pokazati, vrlo vratno to bilo svesno, učestvovao u toj laži o Barbari, o slučaju Barbara i o tome da sam ja nekome pretio i ne znam nija šta. Ja sam to veoma teško podneo zato što sam veliki protivnik nasilja, bilo kakvog, pogotovo nasilja nad ženama. Što sam u emisiji često isticao, imam ćerku i tako dalje. I zaista negde sam celu svoju karijeru posvetio i tome da se borim protiv toga i mnogo mi je to teško palo na ličnom planu. Druga stvar je bila uopšte kupovina prve i načina koje je to izvedeno. Ja sam istakao svoje sumnje u tu transakciju, u smislu ne da imam neke dokaze, nego da transakcija čudno miriše. I mislim da transakcija zaista čudno miriše. I to tvrdim i danas. Moja prognoza u decembru je bila da će prva promeniti uređivačku politiku, to više neće biti ista televizija, što je više nego očigledno da se desilo. I na kraju prosto nisam želeo da mi šefovi budu neki ljudi. Nisam mislio da su dovoljno dobri da budu moji šefovi, niti sam mislio da posle 12 godina karijere treba sebi da dozvolim tu vrstu hijerarhije, da tako kažem. A kada ste prestali političare da zovete u emisiju? Političari sam... Šta je bio razlog? Razlog za prestanak zvanja političara je
Bilo je više razloga. Što zbog pritisaka koje sam trpeo, što zbog zabrane, što zbog pokušaja zloupotrebe državnih organa, te brane dolazak političara, te može ako su iz ove stranke, a ne može ako su iz one stranke, onda pretnje koje stižu i tako dalje. Mislim da je poslednji političar bio Vuk Drašković. Da je ta emisija imala veliku gledanost, preko 30% šera, bio jako dobar intervju. Oni su sutradan doneli tu neku zabranu da političari ne smiju da gostuju, onda je kao posle toga moglo ako zovem prave političare i ne znam, plaćao sam preveliku cenu, zaista preveliku cenu. Postoji li Ivane jednostavan odgovor na pitanje zašto ste pristajali na to? Ide je ta granica kad čovek sebi kaže, sad sam u levku i sad više nemam kuda. Ja imam savršeno objašnjenje za sve to. Čovek pre svega ima obavezu da se bori. I ja sam se borio do poslednjih dana. Znači, svako ko u ovom trenutku misli da se tamo bori za neku istinu, ne bori se. Više nije moglo da se izbori za to što sam ja doživljavao kao moju misiju, a to je da se glas normalnog čoveka čuje na nacionalnoj frekvenciji. To prosto više nije moglo da se radi ili je moglo da se radi uz neke kompromise koje sam ja smatrao neprihvatljivim. Znači, ako ja izađem i kažem da Beograd nema metro, to je istina, je li tako? Beograd nema metro. Nije u redu... Beograd ima metro. Pa, ima ovaj lažni sa svojim kartama. Ima lanac metro. Da, dobro, da to. Lanac prodavnica metro. Jeste, ima lanac prodavnica metro. Ne znam na što ste mislili kad ste rekli metro. Pa ja sam mislio na ovoj sapu što bi rekli na engleskom, da. Ali ja sam nakon toga doživeo salve uvreda u svim novinama bliskim režimu zbog nečega što je potpuno istina. Ja ništa nisam lagao ljude. Znači, ili sam trebao da prećutim ili sam trebao da ih lažem. Ja ne pravim veliku razliku između prećutkivanja i laganja. Ja sam na toj televiziji prilično slobodno 2014. kad je ukinut Utisak nedelje se pobunio protiv toga, emitovao skeč u kome tadašnji premijer zatrpava cementom Olju Bećković reagovao i na društvenim mrežama i u intervjuima koje sam dao i tako dalje i nisam ostao bez posla, to je bilo okej. Pred kraj mog boravka na mojoj bivšoj televiziji ja sam dobio da potpišem neku klauzulu kojom se ja obavezujem da ne smem da tvitujem u prvoj i to je previše za mene. To je za mene stvarno previše. Previše je za mene da, ne znam, direktor programa ima mogućnost da bira goste, da određuje rubrike i da izbacuje bilo koju šalu koju smatra neprikladnom. To je previše. Ranije smo imali klauzulu koja je za mene bila prihvatljiva da direktor televizije, ukoliko smatra da nešto u emisiji nije kako treba, može da skine s programa celu emisiju. I to je... Ti kao neko ko je dugo u medijima znaš da to ipak tebi kao novinaru daje neku snagu, jer nacionalna frekvencija ako skida tako popularnu emisiju suočava se s ozbiljnim finansijskim gubitkom, onda je to nešto što tera njih da budu malo razumniji. U suštini ja sam u svom obraćanju rekao i da je menadžment plaćao cenu isto i to je velika istina, iako se oni danas prave ludi. Oni dobijaju pozive svakodnevno iz kabineta predsednika sa komentarima šta mu se sviđa, šta mu se ne sviđa, bar tako oni kažu. Tako da, ukoliko to nije istina, eto, možda dobra informacija i za predsednika da zna da neki menadžeri lažu njegovo ime na televizijama po Srbiji. Jeste ispratili ovu sagu oko otkazivanja gostovanja našom kolegi Slobodanu Georgiju u Twitteru? Ispratio sam, naravno, da, vidim. Nešta, ne bih volio sad da bude nešto kao ja otišao, pa sad mnogo pljujem ljude. Ja sam i u mojoj emisiji na YouTube-u rekao da je meni potpuno u redu da ukoliko neko ne poštuje kuću u kojoj treba da dođe ili se ne slaže sa njima i njima je to teško palo, oni imaju pravo da otkažu gostovanje. Ali se to radi isto onako kako si ga i pozvao. Znači, pozoveš čoveka i kažeš, vidi, ovo što si uradio nije okej, mi ti otkazujemo gostovanje, to je to. Otkazivati Twitterom, pritom gramatički neispravno, kako bih ti rekao, ne znam, to je sve nešto što ne pripada tom brendu koji se zove TV Prva i ne pripada nečemu što su zaista gomile dobrih novinara i kvalitetnih TV lica gradile godinama. Hajde da vas vratim još malo u prošlost. Pa tu negde ima zanimljivih događaja iz 2012. koliko sam uspeo da saznam od vaših kolega, pošto malo toga ima u medijima, ne govorite baš često. Tweetujete stalno, ali ne znam koliko vam je Twitter u životu pomogao, koliko vam je smetao. Uvijek smetao više. Uvijek smetao, eto. Dakle, tu negde oko 2012. bio mi gost i bivši predsednik Boris Tadić, ali i sad, odnosno, drugi bivši predsednik, naslednik. Tomislav Nikolić. Tomislav Nikolić. Znam da tu postoji jedna zanimljiva priča. Uopšte, možete uporediti to vreme, 2012. i način na koji ste tako funkcionisali? Pa mogu, evo, ja sam... Je prošao čitav vek, je li prošao? Ne, pa ja sam to već malo pre sam ti rekao. Do 2014. praktično nije bilo velikih problema. 2012. godine prvi neki, nekada kažem, nategnuta situacija u vezi sa tim da se tadašnjem
delu kabineta predsednika Srbije Borisa Tadića uopšte nije dopala ideja da Tomislav Nikolić bude gost. Ja nisam pristao ni na kakav kompromis, rekao sam da ukoliko radimo emisiju u kojoj je Boris Tadić gost, gost mora da bude i Tomislav Nikolić. I gostovanje Tomislava Nikolića desilo se na moju inicijativu. Kao što se Aleksandar Vučić pojavio na nacionalnoj frekvenciji na moju inicijativu, jer sam ja smatrao neprihvatljivim da čelnici opozicije ne mogu da gostuju na televiziji. I tada mi je direktor televizije Dejan Jocić rekao, pa dobro, šta nam to treba? Ja sam mu rekao, vidi, mi moramo da budemo objektivni, moramo da budemo pošteni ljudi. Ako dovodimo jednog, moramo da dovedemo i drugog. Bilo bi idealno da dovedemo svih 10, ali hajde bar dva najjača kandidata da dovedemo i da tako pokažemo da nama sve jedno ko će da pobedi. Mi samo radimo svoj posao. On je bez reči to prihvatio. Termin je bio četvrtak jer je petak... Između dva izborna kruga, zar ne? Boris je bio pre prvog kruga, Toma je bio pre drugog. Između dva izborna ta procesa. Emisije su bile četvrtkom uveče jer petkom je već izborna tišina i zvale su se Političko veče s Ivanom Ivanovićem. Sa promenjenom bojom, promenjenim imenom, jasno je bilo zbog čega ih radimo. Ja sam uradio dva intervjua, lično mislim da su to među boljim intervjuima i Borisovim i Nikolićevim, Tominim. Onda je došlo do male drame oko emitovanja epizode sa Tomom Nikolićem, gde je tadašnji direktor bio pod nekim pritiscima, ne znam s čije strane jer mi nije rekao to, ali smo vodili žestoku borbu tog dana, neka 4 sata, da li će se ta emisija emitovati ili ne. Čak i Tomislav Nikolić izašao na mitingu u Kragujevcu i rekao neće da me emituju na prvoj, to je bilo u 7:15, mi smo ga emitovali u 9, onda je posle na profilu SNS objavljeno izvinjenje da je emisija emitovana, da sam ja pokazao da sam častan novinar i tako dalje, što manje više sve jeste istina. Ono što je meni zanimljivo je da kako smo za 7 godina došli do toga da je tom istom Aleksandru Vučiću potpuno normalno da niko ne sme da se pojavi na nacionalnoj frekvenciji ko nije iz njegove stranke ili ko nije u koaliciji ili ko ne misli isto kao i oni. I pre neki dan sam tvitnuo i to da proba da se seti toga da ovdje ima mnogo poštenih ljudi među novinarima, zaista. Ovdje ima mnogo poštenih ljudi na svim televizijama koje postoje u Srbiji, koji su sada skrajnuti negde u ćošak jer je bukvalno borba za goli život da ne ostanu bez posla. Određeni menadžeri, određeni direktori, urednici se ponašaju kao mali Vučići na tim televizijama. Novinari ne znaju šta je zaista istina, da li predsednik njih zove kao što oni pričaju ili se to ne dešava, jer verovatno niko nije prisustvovao u trenutku kada predsednik zove i nekog urednika, ako se to uopšte dešava. Tako da, generalno mislim da je došlo do jednog opšteg rasula u medijima. Naravno da je u režimu bitna kontrola medija, ne samo zbog političkih stvari, nego i zbog finansijskog dela koji uopšte nije zanemarljiv u ovoj utakmici koja se dešava. I mislim da sve ovo što se događalo sa ulaskom Telekoma u ovu vrstu poslovanja, zapravo motivisano i finansijskim aspektom, koji je stvarno veliki i negde... Građani Srbije treba da znaju da se njihovim parama kupuju serije i filmovi da bi se takmičilo protiv privatnih firmi koje su u medijskom biznisu. Siguran sam da to negde ne bi trebalo da bude tako, bez nekih motiva sada da ulazim u razloge i tako dalje. Pričamo onako prosto da bi ljudi mogli da razumeju o čemu se radi, da ne komplikujemo mi kao ljudi koji su iz ovog biznisa. To ne treba tako da funkcioniše. Prosto ništa što se dešava u Srbiji u medijima trenutno ne treba da bude tako. I vreme je da to kažemo svi, inače ćemo biti žrtve svega toga s punim pravom. Izjavili ste, sad sve vreme govorite o medijima, izjavili ste da se ova vlast ozbiljno bavi medijima. Kao da se prethodne nisu bavili, su i druge, naravno. Ali kad to kažete, ili imate u vidu neki specifičan koncept, način, sistem? Pa da, osjećaj ti kažem na što ja mislim. Mislim, prethodna vlast se bavila medijima u finansijskom smislu. To je svima jasno. I to svi znaju, i to niko ni ne krije. I samo ih je to zanimalo. Ja zaista ne mogu da se setim, ne da ne mogu setim, mene nikada niko nije pozvao da se požali na bilo koji fazon koji sam izgovorio u emisiji. Podsjetit ću te da je prvi štos politički koji sam ja izgovorio 2010. godine bio toliko hladno napolju da je Mlađa Dinkić stavio ruke u svoje džepove. A to uopšte nije bilo soft i to sigurno Mlađa Dinkiću nije prijelo, ali Mlađa Dinkić i ja kad god smo se sreli, lepo smo se i uljudno pozdravili, on se nasmejao kao Boga mi, al nas delješ, kao la la, ha ha, i to je to. Satira i humor moraju prosto da postoje. Oni su važni za mentalno zdravlje jedne nacije. Ja to iskreno verujem, naravno, sad svaki ciga svoga konja hvali, ali generalno mislim da je to bitno i ne vidim da u bilo kojoj normalnoj zemlji ljudi koji se bave ovim formatom kojim se bavim ja imaju takve probleme. A zašto mislite da je satira, da satiru političari tako teško podnose? Pa znaš šta, mislim da su kod nas... U ovom podneblju imamo iskustva, ne samo sa vama, nego evo sad više neće biti, koliko sam razumeo, ni reprize 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Znamo kako su prolazili karikaturisti
Pa mislim da generalno što se tiče Kesića, to njemu ne smeta, ako sam dobro shvatio iz njegove izjave. On misli da je ta odluka glupa, ali mu ne smeta. Tako da, što se tiče ostalih stvari, ono gde ti najviše trpiš, to je šta tabloidi urade. To je jedan ozbiljen orkestar koji savršeno dobro zna koga, kada i kako treba da napadne. I tebi kad izađe epizoda, kao što ćemo i ti i ja sigurno... Ja to vidite spontanost. Ma kakad se na spontanost? Pa šta vidim? Vidim zlu nameru tih ljudi i podaništvo u jednom režimu. I to je, vidi, pogledaj stvari jednostavno. Šta će da rade oni kad prođe ova vlast? Stvarno misliš da će bilo ko od njih moći da se bavi novinarstvom, da će moći da proda jedan primjerak svoje novine, da će moći da rade na nekoj televiziji ili bilo šta. Mi smo ovde, čini mi se, u poslednjih godina danas se zauvek podelili na nas i njih. I ja sam tužan zbog toga, jer trebali smo da budemo nepodeljeni, da branimo profesiju pre svega, pa tek onda da imamo neke stavove ili ih nemamo, nije ni važno. Ali mi smo zanemarili potpuno profesiju od koje živimo, zahvaljujući koje hranimo svoju decu i školujemo ih i nekako mislimo da će to samo od sebe da se reši. Međutim, ne rešava se. Ovaj režim, malo i prethodni, a i ovaj pogotovo, nas kuva kao žabe, lagano. I ja sam sad iskočio iz šerpe i vičem ljudima, vri voda i skačite, ali oni prosto ne prepoznaju neki od njih. Hvala, vratit ćemo se u ovom zanimljivom razgovoru vrlo brzo. Ivan Ivanović, gost emisije Pressing i televizije N1. Moramo da ostanemo još malo oko medije. Ima jednu vrlo zanimljivu temu za razgovor. To je zbivanje u RTS-u. To je bila velika tema nakon događaja koji se odvijao nekoliko sati u zgradi Radio televizije Srbije. Nisam želeo da ispustim to pitanje, da se pitam šta o tome mislite. Uopšte o upadu u RTS... Pa vidi, ja ću probati da ti odgovorim potpuno iskreno, kao i uvek što radim. Mislim da niko od nas ko radi u medijima ne može da bude zadovoljan što je bilo ko upao u neku televiziju. To niko od nas ne bi volio da doživi i mi svakako ne možemo to da podržimo, ni ti, ni ja, ni bilo ko. Sa druge strane, činjenica je da se tamo stvari već dugo ne rade onako kako treba da se rade, činjenica je da je narod nezadovoljan i činjenica je da narod ima neka prava da utiče na to kako će izgledati program RTS-a. Ja bih tu dodao da narod ima prava da utiče na programe svih nacionalnih frekvencija. Ima jedna stvar koja je vrlo važna ovde i koju niko neće da saopšti ljudima u Srbiji, a to je da su nacionalne frekvencije javna dobra, koje su data u zakup određenim privatnim licima, koje moraju da se pridržavaju određenog zakona i da ispunjavaju određene uslove koje država propisuje i koje država bi trebalo da kontroliše tom prilikom i ukoliko ih ne ispunjavaju, oni nakon 5 ili 7 godina, sad to jedino ne znam, ostaju bez te nacionalne frekvencije. Tako da faktički narod ima pravo da reaguje na uređivačku politiku bilo koje nacionalne frekvencije. To nisu privatne televizije. Privatna lica su uzeli to u zakup da u korist i za dobrobit građana Srbije prave određenu vrstu programa. I ovi koji nisu RTS imaju tu malo labaviju poslovnu politiku koja im je i dozvoljena, mogu da rade komercijalne programe i tako dalje i tako dalje. Država je zadržala RTS sa idejom da garantuje građanima ove zemlje da će bar na jednom mestu moći da vide pravu istinu, prave događaje, kulturne sadržaje, sportske manifestacije i sve ono što je u interesu građana ove zemlje koji finansiraju taj RTS. Ponovit ću, ne mislim da treba da se upada, ne mislim da treba da se razbija bilo šta, ali razumem bes koji se akumulirao kod ljudi koji su prosto nezadovoljni uređivačkom politikom te televizije. Nezadovoljni su sa razlogom. Kada gledaš RTS, ti nemaš izveštaj realan sa protesta u Beogradu, imaš iz Pariza. Šta je to nama interes, ne razumijem. Treba bolje da znamo što se dešava u Parizu nego što znamo o našoj zemlji. Da ne govorimo o gradovima u Srbiji, koje nikada nemaš u izveštaju da, ne znam, postoji 100 gradova gde su neki protesti. Pa makar bilo 5 ljudi, potpuno je nevažno. Ali znači RTS uporno ignoriše ne samo opoziciju, nego ignoriše sopstvene građane. I to je zapravo veliki problem. Opet, ja kao čovjek koji živi u televiziji i radi na televiziji, ne mogu da kažem da mi je okej upad u tu zgradu i prekid programa. Ali mogu da kažem da bi mi bilo okej da su ostali ispred zgrade televizije i provali tamo 10 dana i 10 noći dok ih ne puste unutra da goste. Dugo ste u televizijskoj industriji, baš u toj... Sad viš dugo, da. Baš u toj, kad se posmatra broj televizije sa nacionalnom frekvencijom, 5 velikih televizija,
Pa, možda sad ne znam, da, ajde. Pa RTS ima jedan... Privatni RTS, da, RTS ima dva programa. Da, RTS ima dva programa, imaš prvu i O2, Pink i Happy. Da. Šta po vašoj proceni u toj industriji, u ovom trenutku njene istorije i postojanja dominira? Kako vidite baš televizijsku industriju u nekom društvenom smislu? Pa iskreno, mislim da u poslednje 2-3 godine svi napuštaju kvalitet kao ideal i ideju. Generalno, nema originalnih ideja, nema originalnih stvari koje možemo da vidimo. Sve što se pravi ovde liči na nešto. Na kraju kraja većina ljudi te emisije pravi tako što uzme neku stranu emisiju i onda se prekopira, naravno po jeftini, u odnosu na originalne sadržaje i to je to. Mislim da nekako nigde se ne bavimo suštinskim temama, ovde sada ne uključujem, pričamo o nacionalnim frekvencijama, ne uključujem kablovske kanale koji su sasvim drugačiji u uredničkom smislu. Negde mislim da je sve pogrešno što se radi na nacionalnim frekvencijama. Na svakoj nacionalnoj frekvenciji. Ne postoji ni jedna nacionalna frekvencija koju bismo mogli da damo kao primer. To je zbog toga što ni jedna zapravo nije samostalna u finansiranju pre svega. 2/3 budžeta svih nacionalnih frekvencija na jedan i drugi način kontroliše država. I mi tu ne možemo pričati o nikakvoj slobodi. Ukoliko si ti kao direktor jedne televizije u opasnosti da će zbog neke tamo emisije koju radi neki Ivan Ivanović Telekom da ti otkaže 2 miliona evra sponzorstva za tu godinu, naravno da ćeš pustiti Ivana Ivanovića da ide kući i da ti neće trebati ni ta emisija ni taj čovjek. Tako smo dobili ovo jedno jednoumlje na televizijama koje se među sobom razlikuju samo po količini bezobrazluka koje će određeni kvazi novinari pokazati u samom programu. Tako da tu onda imaš te varijacije od, ne znam, naravno Pinka koji je takav kakav je, preko prve koja je neki soft porn do RTS-a koji se ipak drži nekih novinarskih standarda, da kažem, ljudi tamo nose kravate, lepo se šišaju, brijaju se i vode računa o rečniku i to bi bilo to. To je otprilike najveći kvalitet koji imamo trenutno u novinarstvu. Ja mogu da ti kažem da sigurno 5, 6, 7 najvećih novinara koje ova zemlja ima ili ne rade ili nigde ili ne rade na nacionalnoj frekvenciji. Što složit ćeš se, nije normalno. S druge strane, izvini što sam te prekinuo, mislim da promašuju temu, pre svega RTS sa svojom uređivačkom politikom promašuje temu, daću primer HTV-a koji ni za živu glavu ne propušta mogućnost da prenosi događaje svojih reprezentacija, koji petkom u 8 uveče pušta dokumentarac Hrvatski otoci, ne pušta nikakvu seriju koja košta 2, 3, 4 miliona i ne takmiči se sa komercijalnim televizijama za rejting, jer ideja finansiranja javnog servisa jeste u tome da ne moraju da trče komercijalnu trku, nego mogu da ti pruže program zbog koga ih finansiraš, da nešto naučiš o istoriji, kulturi svoje zemlje, da vidiš svoju reprezentaciju itd. Dobro, ne bih mogao da se složim s time da baš nema konsekvencije političkih, posebno od kad je ova vlada na vlasti u Hrvatskoj i da se tamo nisu događale promjene. Ima, ali ja ti sad dajem primjer samo trke komercijalne. Hrvat podiže prijave i tuži sopstvene novinare itd. Jeste, imaš situaciju 2000 novinara koji protestuju protiv toga. Gde smo mi, šta mi radimo? Ima si bojkot onog njihovog ministra kome niko nije došao na konferenciju za štampu. Ja ovde gledam... Da, to je bio vrhunski protest, da je vrlo zanimljivo. Da ne bude ovo sad ja tebi Vojvoda, ti meni Serdare. Ja izuzetno cenim N1, cenio sam i od samog starta i dolazi ovde kad god su me zvali, bez obzira, iako nisam bio u ovoj firmi. Slažem se Vojvoda. Ne, ali stoje ljudi, novinari stoje i gledaju iživljavanje nad novinarima N1 na konferencijama za štampu. Oni ne razmišljaju o tome da su sutra oni sledeći, koji će isto to da dožive. I neće im biti ni malo lepo. Znači, tabloidi koji pišu tekstove, evo šta si ti prošao od događaja na RTS-u, kakve naslovne strane, kakve komentare, izdajnik, ne znam ovo, ne znam ono, što nismo u zatvoru ti i ja kad smo izdajnici? Izdaje ozbiljno teško krivično delo. Zašto? Niko nema obavezu da dokazuje bilo šta. Znači, politika je dala jedan kišobran, jednu zaštitu uredničkim timovima nacionalnih frekvencija i određenim tabloidima da bukvalno mogu da rade šta hoće bez ikakvih posledica. U Hrvatskoj postoji neka reakcija ESNAF-a i na kraju, na koncu, biće reakcija i Evropske unije. I to jeste poenta ulaska i integracije u Evropsku uniju, gde kada jedan narod ima određenih problema da reši određena pitanja, Evropska unija ima instrumente kako to reguliše. Satira je jedna vrsta angažovanog bunta. Imamo ovih meseci poslednjih demonstraciju tog bunta na ulicama. Da. I to je jedno od onih pitanja koje također ne želim da propustim. Zanima me šta o tome mislite, u kojoj meri se identifikujete i kako je u vašem slučaju to napraviti granicu između
kako naši ministri vole da kažu, građanina i novinara, odnosno građanina i ministra. Nekad govore u svojstvu ministra, nekad u svojstvu građanina. Ja čak mislim da meni dosta dobro ide to pravljenje granice gde sam građanin, gde sam novinar ili TV vojitelj, zavaljač, kako ko voli to da zove. Ja mislim da ja nisam nikada zloupotrebljavao svoju emisiju za neke političke stave. Znači, ja nikada u svojoj emisiji nisam pozvao ljude da za nekoga glasaju, niti ih pozvao da za nekoga ne glasaju. Svi moji istupi i nastupi na političke teme dešavaju se apsolutno van konteksta emisije koju ja radim. Ili na društvenim mrežama, ili na gostovanjima u emisijama gde je to sasvim prikladno da se o tome priča. Što se tiče protesta koji se dešavaju u Beogradu, ja apsolutno kao čovjek kome je sloboda glavni ideal u životu, podržavam pravo svakog čovjeka da iskaže nezadovoljstvo nečim što se dešava u zemlji u kojoj živi i kojoj finansira. Ja ću podsjetiti građane ove zemlje koji nas gledaju ili koji će nas gledati na YouTube-u, potpuno svejedno. Vi ste vlasnici države. Mi smo vlasnici države. Država postoji da rešava neke naše probleme i da nam uređuje život, mi je za to finansiramo. Svi ljudi, svi službenici ove države rade za nas. Poslanici rade za nas. Predsednik države rade za nas. Ja sam to kod Minje rekao. On je konkurisao za taj posao, molio nas da dobije posao i ubeđivao nas da je on pravi. I mi svaki dan moramo da ga gledamo kako on kuka, kako mu je teško. Meni je, znaš, to je negdje i smešno. Mislim, iskreno je smešno. Meni je to sad već postalo smešno. Pa majstor, ako ti je teško, ne možeš da radiš. Znaš šta ti kažem? Dobro, očigledno da... Tako da, hoću da kažem. Mnogi građani misle slično. Imamo proteste u 60 gradova u Srbiji. Građani sigurno misle slično. Građani nisu glupi. Od građana se krije istina, to se radi namerno, ali istinu nikad niko nije uspio da sakrije. Mi imamo jednu mašineriju koja je dobro organizovana, koja je beskrupulozna i beskrupulozna je zato što znaju da im nema rada i postojanja nakon ovog režima. Tako da sada imamo jednu veliku interesnu grupu koja je cilj da ovaj režim ostane što duže na vlasti, da se ta mašinerija održi, jer oni ne znaju šta će posle da rade. Oni su već i zaboravili da rade novinarski posao. Nisu u stanju. Ti imaš ovo pitanje Barbarino koje je postavila Nebojši Stefanoviću na konferenciji za štampu i većina kolega koja se osvrnula na to, osvrnula se na dužinu trajanja pitanja. A meni je bilo nešto drugo fascinantno. Ona njega pita da li on misli da su studenti licemerni jer 2008. im nije smetalo. Pa, draga Barbara, studenti su tada imali 9 godina. Naravno da im nije smetalo. Pa nisu studenti 5000 ljudi koji zauvek imaju 21 godinu i prolaze kroz političke situacije u Srbiji. Ova deca koja su sada na ulici nemaju nikakve veze sa onim što se dešavalo 2008. godine. Oni su imali 8, 9, 10 godina. Tako da ne možemo da ih stavljamo u taj kontekst. Bilo kako stavljanje sopstvene dece u negativan kontekst je najgora stvar koju možeš da uradiš. Mi gubimo svake godine 35 do 50 hiljada najboljih od nas. Mi ne znam šta očekujemo u opštvu. Da li možda mislite da se ne radi samo o Barbari, kada već pominjete... Ma nije Barbara kriva uopšte, ja sad je uopšte spomenuo Barbaru. To upravo i hoću da kažem. Da li se možda radi o kontekstu u kojoj je neko drugi? Ma naravno da se radi. Ja čvrsto verujem. U toj stanici u kojoj ona radi... Ne samo u stanici. Ja verujem da iz kabineta dolaze... Ko sedi u kancelariji, jel? Da, iz kabineta dolaze instrukcije šta će se pitati na koji način. Tako da u suštini toj devojci ja ne zameram ništa osim što je možda mogla nađu neki drugi posao da radi, ali generalno izabrala je ovo, to je okej, jede novinarski hleb koji nije ni malo ukusan, veoma često, ali u suštini ja verujem da su sva ta pitanja osmišljena i da su to severnokorejske buruleske što mi gledamo na tim konferencijama za štampu. Da je onda predsednik sav zbunjen, pa kao ko? Pa namisti na oči. Nisam gledao kao, ne znam u čemu se radi. Stvarno, stvarno. Pa mu ovo kao ponovi 5-6 puta. Ako nisi gledao, što komentariš? Jel ti komentariš nešto što nisi gledao? Ne, ja isto. Kad me pitao, ja kažem, izvini, nisam gledao. Ne mogu da komentariš. Tako da, generalno, ta vrsta agresije potpomognuta tabloidima koji te blate svako. Ja sam osvanjavao na naslovnim stranama kao vođa opozicije 10 puta. Televizija Happy je imala specijalnu emisiju o mom penisu. 48 minuta na nacionalnoj frekvenciji. Što smatram svojim velikim dostignućima. Ali, generalno, ta vrsta pritiska na čoveka svakoga dana, gde negde se onda pojavi stvarno tip koji misli da si ti izdajnik. Ako razgovaraš malo s njim, on nema nijedan argument. Ali ako ne stigneš da popričaš sa njim, samo Bog zna što može da se desi. Nije normalno da ideš 5 puta godišnje u odeljenje za visokotehnološki kriminal. Bez obzira ti ljudi su divni, rade svoj posao super. A to nije normalno. Su ozvali da govorite na protestima? Jesu. Upravo nisam hteo zbog ovog mešanja Ivana Ivanovića novinara i Ivana Ivanovića građanina. To je jedan razlog. Drugi razlog je ja ne volim pripadnost velikim grupama, da tako kažem, u smislu politike pre svega. Mislim da sam dovoljno
zreo, da sam dovoljno iskusan čovjek, da mogu samostalno da delujem. Moja jedina ambicija je da u ljudima budim slobodu. Nije mi uopšte ambicija da u njima, da im guram u glavu neke ideje u koje ja verujem. Ja hoću da ljudi budu slobodni da razmišljaju svojom glavom. Moja dužnost kao novinara, i tvoja, i ti to vrlo dobro znaš i vrlo dobro radiš, je da im se stvori mogućnost da budu slobodni i da sami donesu zaključak. Ne da sad dovedemo Peru i da mi predstavimo Peru kao zločinca. Ne. Hajde da otvorimo teme, ti ga gledaš, dovoljno si pametan čovjek da proceniš da li on laže, ne laže, bezobrazan ili nije bezobrazan, sviđa ti se, ne sviđa ti se. I što se tiče ovog nekog oportunizma koji se u Beogradu javlja po pitanju opozicije i ovoga i koliko naši glasovi vrede, tu bih hteo da kažem jednu stvar koju smatram veoma važnom. Ti i ja sada igramo šah, imamo bele i crne figure, nema roze figure, okej? Vlast i opozicija u Srbiji su refleksija nas kao naroda. To je ono što imamo. Imamo ovu vlast i imamo ovu opoziciju. Kakva je? Evo, to je moje sljedeće pitanje. Posljednjih nedelja je došlo do neke vrste približavanja, jeli, ovog opozicijnog bloka koji šeta ulicama i podržava proteste i samih građanskih protesta koji se šire i na druge društvene grupe, jeli, i na studente i na đake. A evo prilike da kažemo nešto i o tome, ili imate neki poseban kritički odnos da pomenemo i opoziciju prema... Ja imam naravno kritički odnos imam prema opoziciji u smislu da oni zaista misle da su mnogo bitniji. Odnosno, misle da su bitniji nego što stvarno jesu. Mislim da je dogovor između njih o udruživanju treba bude gotovo u roku od 2 dana. Kao što je bio svoje vremeno. Znači, da se mi tu nešto ne lažemo, niko od nas nije bio oduševljen 2000. godine što je Velja Ilić, jedan od ljudi u DOS-u. Ali tako, pričamo o Beograđanima sad, ovim koji misle da njihov glas vredi duplo u odnosu na Kragujevac ili neki drugi grad. Niko nije bio zadovoljen zbog toga. Ali smo znali da je to, da kažemo, nužno zlo da bi se desila neka promjena. Prema tome, ja mislim da opozicija nije dobro organizovana. Mislim da su njihove sujete očigledno prilično jake. Na sve to možemo da dodamo i javne ličnosti koje tek imaju sujete puta 5, koji isto tako ne mogu da se dogovore koja sad javna ličnost je najveći šmekir među govornicima. Onda imamo decu koja su jedina pozitivna stvar u svemu tome, studente i učenike, koji tako lepo govore, koji tako lepo razmišljaju i mislim da postoji nada da deca u stvari probude svoje roditelje. Mi spavamo. Mi smo hipnotisani. Ovi koji imaju neke godine plaše se da mogu nešto da izgube. Svi se plašimo da gubimo neki stil života koji imamo, plate i ne znam nija šta. Deca su ta koja mogu da nas osveste i koja mogu da nas probude. I tu možemo da vidimo i kakav je ovo režim koji je u stanju da organizuje i decu protiv deca. Znači, to je tek spektakl. I to smo vidjeli za vreme Mire Marković i Slobodana Miloševića. Sećaš se sigurno univerzitetske levice i svega što se tamo dešavalo i oni su bili kontra tega onim protestima 1997. godine kada smo šetali ulicom, ali generalno mislim da opozicija treba se zatvoriti u jednu sobu i ne otvarati dok ne pomire svoje sujete. To je moj neki stav. Čini mi se da kada pomire sujete doći će i dobre ideje i prava dela i šta ja znam. Sporne su mnoge izjave mnogih od njih koje ne prijaju, da kažemo, ajde, nama koji smo građanske neke orijentacije, koji bismo želi da budemo tolerantni. Mislim da je možda i vreme da oni koji su imali takve izjave se odreknu istih i da se odreknu nekih planova i ideja za koje su se zalagali, da prosto olakšaju svima put. Mislim da oni tek nemaju nikakvu budućnost u ovoj zemlji. Znači, ljudi koji su u opoziciji nemaju nikakvu budućnost ako se ne opamete. Narod kao narod treba da bude slobodniji i narod mora da reaguje bolje i oštrije i odlučnije na ono što mu se dešava. Mislim da narod trpi svakoga dana ozbiljan zulum u ovoj zemlji. Hvala vam, vratit ćemo se u studio vrlo brzo. Ivan Ivanović, gost Presinga. Gospodin Ivanoviću, kolegi Ivanoviću, ajmo se vratimo malo na ovu emisiju, nekoliko tehničkih detalja. Hoće ona biti slično koncepta kao i ovaj listu koncepta kao što je bila? Trajeće 2 sata, jel? Da, ona će trajeti 2 sata, mislim, isti je koncept, to je to. Nema šta, Late Night Show izgleda isto već 60-70 godina u celom svetu. U suštini, Late Night Show se zasniva na tom sadržaju u kojim ti puniš emisiju. Ta emisija ne zavisi od reflektora, studija i ostalih stvari, ali je mnogo lepo imati to. Mi smo u ovom periodu na YouTube-u i pokazali
da je do ljudi koji je rade i do sadržaja koji proizvodiš. Ovdje smo zaista dobili izuzetne produkcijone uslove. Mislim da će publika biti stvarno prijatno iznenađena kada se pojavimo u petak kvalitetom produkcije. Mogu da se zahvalim produkcijskom timu United Grupe koji radi na tome, koji zaista čini mi se nekih 10-12 sati dnevno, čak i 15 određenim danima sklapaju tu scenografiju. Tako da ćemo se mi pojaviti u punom sjaju. Ekipa je ista, svi su ostali sa mnom. Neki su napustili prvu i pošli za mnom u ovu avanturu i na tome sam im zahvalan. Tako da, generalno, ljudi mogu da očekuju nas u punom sjaju, u top formi. Ja sam se veoma lepo odmorio, baš sam imao slobodnog vremena tokom ova tri meseca. Generalno, spremni smo. To je najvažnije i daćemo sve od sebe. Ajde sad još neke nedoumice da razrešimo. Sljedeći predsjednički izbori, ćete se kandidujete... Ostala jedna mala enigma, da li je ona kandidatura bila makar u startu istinita za predsjednika države ili je to bila kampanja za emisiju? Ne, to je bila satira na političku situaciju. Koliko je meni poznato, ima istine u tome da je bilo ozbiljnih ideja. Pa ne, bilo je raznih ideja. Bilo je ideja da se ja stvarno kandidujem sa idejom da sigurno ne mogu da pobedim, ali onda su se tu isprečile neke zakonske stvari, tako da smo mi pravili fingiranu kampanju u kojoj sam ja osvojio 55.000 glasova upisanih hemijskom olovkom na listići, što je negde oko 1,8%, ja mislim. Što negdje je otprilike razlika između dva kandidata na tim izborima. Tako da, generalno, to je jedna od boljih stvari koje smo mi uradili u karijeri kada je u pitanju satira i humor. I jedna od glupljih koje smo uradili u smislu uticaja na biračko telo. Da, vi ste pozivali na glasanje? Mi smo u stvari bili listići bili. Pred prvi krug. Pred drugi krug smo pozvali na glasanje. Ali pred prvi krug mi smo bili beli listići i ja više nikada posle toga nisam ništa slično radio. Ostalo mi je kao uspomena da sam tu stvar uradio pre nego jedan Jimmy Kimmel u Americi ili bilo ko drugi ko se time bavio. Mi smo imali ozbiljnu kampanju, zastavice, slogan, putovali po Srbiji, čekali nas đaci, otvarali mostove, zatvarali fabrike i tako dalje. Tako da smo onako, što se kaže, zanatski super odradili taj posao. Da li bih to radio ponovo? Ne bih. Zato što, recimo, da sam te godine ja naučio koliki je uticaj ta emisija i ja lično imamo na javno mnjenje i od te godine sam se mnogo opametio i promenio mnogo toga u svojoj karijeri. Hoću za kraj ovo da spitam, kako je došlo do prijateljstva sa Novakom Đokovićem? Znamo da ste prijatelji, a imam i poseban razlog zašto vas to pitam, pošto i on kao i neke naše kolege, pa kao i vi lično bio izložen napadima ovdje zbog toga što je podržao hrvatsku reprezentaciju u finalu svjetskog prvenstva u fudbalu. Što je najče, ja sam podržao Novaka taj dan, ali dobro. Doći mi do tog dijela ako ima vremena. Uglavnom, Novak i ja nismo prijatelji, mi smo neki drugari, znamo se, ne možeš da budeš prijatelj s Novakom, čovjek putuje po celom svetu i kako bi ti rekao, njegov život je takav kakav je, njegovi prijatelji, to je jako uzak krug ljudi. Ja svakako sam u nekom širem krugu, u dobrim smo odnosima, imam veliko poštovanje prema njemu. I kao čovjeku i kao sportisti, mnogo toga je učinio za mene i za moju karijeru pozitivnog i dobrog. Mnogo toga je učinio za srpske novinare na raznim svjetskim sportskim događajima kojima uvijek daje prednost, kojima uvijek pokaže pažnju i ljubav. Mislim da je Novak važan za Srbiju, da mi nemamo mnogo ljudi koje možemo svetu da predstavimo da su bolji od svih na svetu iz ovako male zemlje. Novak je taj, mislim da treba zauvijek da mu budemo zahvalni na tome. Branio sam ga uvijek kada je bio pod nekim medijskim hajkama, jer mi smo skloni tome da zaboravimo sve lepo što neko uradi, pa prestane da jede meso, pa ga onda svi pljuju ili padne na peto mesto, pa ga svi pljuju. Ili pohvali hrvatsku reprezentaciju. Da, on je pohvalio hrvatsku reprezentaciju. Ja sam tada također, ja sam u stvari pozvao sve da navijaju za Novaka, ali sam rekao da bih volao da se moji prijatelji, pre svega iz Rovinja, raduju tog dana. Ja mislim da je to ljudski. Generalno nisam navijao konkretno ni za jedne ni za druge, ali bi mi bilo drago da mojih 10-20 prijatelja iz Rovinja budu srećni taj dan da pevaju, da slave i da im se nešto lepo dogodi, jer se nama na Balkanu retko dešavaju lepe stvari. Doživio sam šta sam doživio, to sam muški podneo, izvinio sam se kome je trebalo, to je imalo određene neke konsekvence koje nisu bile preterano strašne i ta priča se završila. Znam da sam... Tim svojim stavom sam izneverio određene ljude, svoje fanove, ali generalno nisam nikada ovo radio za fanove. Jesam za njih, ali nije mi bilo toliko bitno. Bitno mi je da širim slobodu i ljubav. Pa kome se sviđa, sviđa. Kome se ne sviđa, ok. Ima drugih programa. Hvala na vremenu. Hvala tebi, velika mi čast. Posvetili televiziju. Ivan Ivanović, gost Presinga, ostanite uz nas. Prijetno večer.